Dobro jutro, dobro jutro, dobar dan, vredni, radni, pomalo pošteni narode Balkana i dijaspore. Dobro došli u još jedno izdanje emisije 2, možda 3. Sa moje leve strane, a vaše desne, nalazi se jedan fenomenalan momak, jedno prelepo mitsko biće, čovek, do skoro Aquaman, a od skoro vidi ovog top modela. Turski glumac Stefan Kandić Kendi. Hvala kolega, pocrvenio sam nego sam ne vidio od pudera. Jeste. Inače, stvarno ovo me ganilo srce. Ne, mi hoćemo da kažemo da čitamo na samom startu vaše komentare, sve što ti pišete. Ti to šišo? Sad da kažem, sve što pišete ispred naših komisija i pročitali smo jedan komentar koji je rekao promenite Kendija. I mi smo to uradili. Sad sam drugačiji. Evo ga. Ispoštovali smo to. Sada je lampa. Da. Najbolji je Filip Đukić, ulazi Kendi u jednu prostoriju. Ovdje mi sad sedimo tu kao, jeli, spremamo emisiju. I ulazi Kendi i Filip ga vidi prvi put posle 4,5 godine i kaže, brate, jesi ušišao? I kaže mu Kendi, nisam. Kaže Filip, a, okej. Okay. Do juče si imao rep, danas nemaš, šta se desilo, Kendi, kako si konačno presekao? Jedan drug mi je poslao, to si malo skratio, pa malo, 50 centimetara, ništa strašno sad to. Ništa strašno, ovakav rep, ko 2 kile komad ko zec. Reci mi, planirao si da doniraš kosu? Da, inače, kosa mi je još tu, u ruksaku. Daj kosu! Ne moramo je vaditi, ne moramo. Ajde da vidimo kosu. Hoćeš šta? Molim? Ajde, pokažem. Mora da se zna ko kosi, ko nemoj po kosi. Malo ćemo im pokazati. Ajde, daj kosu da vidimo. Znači, Kendi se ošišao, planira da donira kosu. To je jedna, eto, divna stvar. Ošišao se iz nekih sobstvenih, privatnih razloga. A ovo će nekome, pretpostavljam, značiti. Što se vas tiče, vama želimo dobar dan i dobrodošlicu. Toplu dobrodošlicu, 14 je H. Vreme je onako, sparno je, vruće je. Mrči se nešto, muti se, vidjet ćemo, verovatno će kiša pasti u onom trenutku kada vi budete krenuli sa posla kući. Aha, umoto si je tako. Pa tako treba. Ne daj Bože, ko neka pita. Hoćeš parče. Ko da smo krenuli po badnjak i svako je ponao malo pite i rakije i ti si tako ponao. Kaže, malo si se ošiš. Kako se osjećaš sada dok odmotavaš kosu u emisiji? Na ovoj televiziji stvarno možda radiš šta god želiš. Daj mi jedan pravet, molim te. Samo da ovdje ti ispane ozbiljno. Daj mi dva praveta. Treba da bude čisto. Čista je, čovječe. Daj još jedan pravet. Nemoj da se rasplete. Neće. Neće, sad ću biti Amiš. E, pogledaj ti koliko je ovo. Dobro. A ovo nije kako se zove... A ovo nije kako se zove sve, zato što je dobar dio kose morao da mi ostane, pa su mi od toga još skratili, pa mi još nije ostalo kose. Znači, ozbiljno sam ušišao kosu. Dobro ti stoji, brate. Pa to je neka nova činca. E, ali ja sam vidio, takvi ljudi imaju par. Da. Vladaju svetom, kada priča si. Češ da probavu? Ovo, hoću, ajde stavi ti. Aj, makar za početak. E, eto tako. Vidiš da mi nisu isti pramnovi, ovaj gušić. Dakle, moram da vam pročitam ovo. Danas, posle podne na području zapadnjeg od zapadne Srbije, uveče tokom noći na području srednjeg i južnog Banata, Podunavskog okruga, što niste lepo napisali cele Srbije, druži, nego mi ovako parčate ovo. Znači, uglavnom, lokalno se očekuju izraženi pljuskovi sa količinom kiše od 10 do 30 mm, šta god to značilo, metara, milimetarnih. Kako? Nanometar. Mm, mm. Kao mm. Ali dobro, nano... Kaže, ne, nalave, mm, okej. Dobro, uglavnom, bit će te neka kiša i evo, zato sam ušao da proverim, zato što smo sada pogledali kakva je situacija na polju, kaže, mrči se, sparno je, nikako je... Sve odjedno. Ja ovo vreme, znači, ne znam kako da ti objasnim. Ili neka padne kiša, ili, razumiješ. Šta ćemo danas da radimo, Kendi? Danas ćemo da se pozabavimo nekim aktualnim stvarima, nekim temama o kojima bruji, naravno, region, svet i cijela Srbija. Pričat ćemo i o elitnim učesnicima elitnog realitija Elita sa našom gošćom koja svake... Subote? Petka. Petka sad. Svake petka. Gostuje upravo tamo u Šimanovcima i sa njima razgovara, postavlja im pitanja. Jedna predivna novinarka, prelepa, jedna divna žena. Može s njom se priča o čemu god želite, ali ćemo, eto, najviše se fokusiramo upravo na to, jer vas to interesuje. Takođe, kasnije ćemo ugostiti jednu mladu, perspektivnu pevačicu. Zvezda Granda. Jest. Znači, bit će svega... Danas, kidanje. Pričamo o nekim zanimljivim temama. Kad smo kod kidanja? Reci.
Ja, Candy, moram. Candy, nemojte ovo izbacivati na ekran, samo ćemo mi da pročitamo. Kad smo kod kidanja, ja moram da kažem da je ova vest, znači... Ne znam šta bih rekao. Tuča pijanih monaha u Hilandaru. Jedan teško povređen. Ide forica sad, spremite se. Ubili su Boga u njemu. Kapirate? Ne, dobro. Ovo delo je kao da je izmišljeno, ali izgleda nije. Ja sam prvo htio da te pitan da nije možda neka izmišljena. Nije fora? Pa nije valjno. Nadam se da nije. Mislim, nadam se. Više bih volao da jest. 35-godišnji rumunski monah našao se na sudu pošto je udario 52-godišnjeg beloruskog monaha. Nakon svađe, pošto su se napili. Aha. Incident se dogodio u nedelju popodne u manastiru Hilandar na Svetoj Gori, kako se navodi u spisima predmeta, 35-godišnjak je udario 52-godišnjaka nogama i rukama kao i plastičnom flašom. Znači, nogama, rukama i plastičnom flašom. Popili su mnogo ove svete vodice i... A možda ga je pitao da mu pokaže šta je rumunsko dizanj. Nije smešno, optužen i dobro. Hilandar je srpski pravoslavni muški manastir države pravoslavnih monaha, dobro, koji su dobro. Ne znam sad šta su oni tu. Tu su oni došli, vjerovatno nešto, neki seminar, jeli? Možda, možda su. Šta su oni radili? Ali ne znam, brate, kako su se onda napili, kako su išli. Kako su oni tamo, razumeš, šta se dešava? Prvo sam mislio da nisu išli na hodočašće, ali ako znaš, ne znam, ne idem. Na vodočašće? Ne znam. Skinut ću Candy ovo. Da, još ću da vrati. Ajde, vrati. Sve gledam, strah mi da ti ne... Da te počešljam. Čuvaj, nemoj da ih ne razdvojiš. Čuvaj, Candy, nemoj da se brineš. Vidi, vidi kako je ovo. Od uvijek sam ti, da mi prolaziš prstićima kroz kosu. Kako? Kreten. Eto, to se desilo, to je jedna vest koja je odjeknula i... čuli ste, pa sami procenite šta se tu zajedno, šta se tu izdešavalo. Zvezda treba da igra protiv City-a. Da. Kad to, Candy? Večeras. Večeras? Večeras, biti ili ne biti. Biti ili ne biti. Nisi. Manchester City, takav sam i ja. Englezi otkrivaju City-ev tim za Zvezdu. Nema Holanda. Halanda. Guardiola šalje na teren petoricu rezervista. Znači, oni se... Oni ovo gledaju kao jednu pripremnu utakmicu. Kao nešto... Ali opet! Kao što je Zvezda odmorila protiv ovih sad što su izgubili. Od Čukaričke, jel? Čukarička. E, tako mi smo rekli, to su oni odmorili za Ligu šampiona, tako Manchester sada. Dobro, ajde, neka idite vi, upišite da ste igrali na Ligi šampiona. Vidi, znaš šta je. Vidjet ćemo. Možda ih to totalno, razumeš, možda zažale zbog toga. Jer ume Zvezda, kad je najteži... Vidi, City-eva klupa vrijedi više nego... Ne znam. Šta je? Pa što ne ideš u City tamo? Da. Ajde. Ali mislim da u svakom slučaju, bilo koji rezultat... Navijamo za naše... Pa dobro, normalno to, svakako. 21H, to je isto... Ja svakako ne bi navio za City da je bilo ko, pogotovo što je neko naš, što se kaže. Ali, bilo koji rezultat, ako to ne bude neki ubedljivi poraz i veliki uspjeh za Crvenu zvijezdu, ako to bude neki minimalan poraz, Remi bi bio najidealniji. 4-0 ako bude, to je okej. Ne, sve do preko 4-0 i 4-0 bi bilo loše. Nadam se da neće biti, ali opet to kažu kao igrači rezervisti. Hoćemo ti i ja da napravimo jednu opkladu. Ajde. Ja kažem da će Zvezda pobediti. Pobediti? Da. Hoćeš u život? Neću u život, ali ajde u nešto onako, ne sad previše, ali ne ni kretanski malo. Ako Zvezda pobedi, ja ga te... Ne znam, vrate. U emisiji. Šta hoćeš? Dobijam otkaz, ali dobijamo i novi posao. Normalno. Ja ću se zaposliti u kladionici, a ti... Slušaj, ajde, hoćeš u nešto, ajde. Hoću. U šta ćemo? Ajde, šta hoćeš? U šta ti želiš? A stani, ja treba da se kladim šta će City da uradi, jel? Ne, ti, pa ja kažem da će Zvezda da pobedi. A svaki drugi rezultat sam ja pogodio. Nebitno je. Pa ne, ako bude Remi... Pobreda. Remi ništa ono. Pa ovo su bolje kvote nego U, a da bi rekli nego U, možete nas financirati i mi ćemo reći nego U koju kladionicu. Također ovaj sok... Znači, ovo je prostor za vas da ovako ovde, gde vidite iza Candy, ovo što piše, tu piše ime vaše kladionice. Recimo. Sada je to taj moment. Dakle, Zvezda pobeđuje. Ova idealna sok koji mi pijemo ne mora biti obična bila čaša. Može pisati koji je sok, ako želite. Može pisati ime vaše kladionice, ako želite da vas pozorišete. Tu smo. Za vas. Ja na čelu mogu istitovirati. Ajde da se opkladimo, šta ćeš ti ušta? Ušta, samo reći ušta. Ušta, ajde. Ušta ćeš. Nega paš ćemo, da. Pa ja zmao padam. Ajde, ušta smo se kladili. Ušta da se kladimo. U klop. Za sve ovde.
O, matori. Ajde, dobro. Nemoj to, ne mogu, žao mi te, brate, to je već... Nema veze šta, pa ne znam se krenu. Ne, ajmo nešto, nešto realno. Za režiju, ajde, za režiju, klopa, ovo, ono, za tu, znači, 10 ovih nekih obroka, kad legne, što se kaže, plata, može, ajde. Znači, ako... Izdvojiću 100 eura, ću dati za hranu svima. Ja sam kreten, jedan veliki, ali ajde, kladimo se. Ja, Zvezdo, verujem u tebe. A šta ti daješ? Svaka čast. A šta ti daješ? Isto to. Pa isto to. Ako se desi da Zvezda... Dođi presecio. Da Zvezda izgubi, što će biti dosta teško. Ako se desi da Zvezda izgubi... Ajmo i nešto. Eto, ješće se u svakom slučaju. Dragi prijatelji, večera 121H. Ja bih vam preporučio da ja neću gledati, jer sada, pošto sam se kladio... Vidi! God sam se kladio u životu, to je bilo malo puta, nisam pratio mečeve da se ne bih stresirao. Ja da sam na mjestu stručnog štaba Zvijezde, ja bih sad tebi poslao, druže moj, privatni čarter led, da ideš tamo da gledaš, jer toliko, vjeruj mi, da se ne bi futboleri Crvene Zvijezde sad kladili. Mislim da se oni ne bi, oni bi, da. Ja mislim oni su da, oni su se kladili. Čuti, to ne smije se radi. Slušaj, ovo, večeras u 21H možete i da izbjegnete nervozu tako što ćete gledati emisiju Pitam za druga na Red TV-u. Biće fantastično, biće sjajno. Mi želimo Zvezdi, naravno, svu sreću i pratit ćemo šta su uradili. Ivana Šparović Vuleta osvojila je Dijamantsku ligu, ona vazda nešto osvaja, kao da se jedina takmiči, ja ne znam, kunem ti se, ja samo za nja ne znam da postoji još neko ko skače u dalje. Problem. Ona je zbog toga morala da se uda, jer kao previše ima medalje Ivana Španović, pa su onda uradili... Pa su i uveli porez na medalje. Pa je onda promijenila prezime. Sad Ivana Vuleta ima dosta novih medalja. Da. I sad se takmiči s Ivanom Španović koja će imati više. I onda kad bude Ivana Vuleta stigla ono, znači broj medalja, kad bude malo onako, ovo će da se razvede, opet da bude Španović, da prestigne ovu. Ili pa se onda uda za nekog drugog, šalim se. Možda neko treće. Želimo je svu sreću, neke... Još jedna velika pobjeda, zlatne srpske atletičarke. Ovo možete da pustite, da vidimo malo kako izgleda, vidi Ivanu Vuletu. Znači, čak i to piše i na ovom... I mislim da su strani komentatori oduševljeni što se ona udala i promijenila prezime. Dosta je lakše izgovoriti Vuleta nego Španović. Prepostavljamo za Špance. Da. Ili za bilo koje druge strance, zašto rekao Špance. Južno-Dijamantska liga u Eugene-u. Eugene. Skočila je 685. Koliko je to? Šta je to? Je li to odavde do tebe? Ne, više. Više? Više. Više? A skočila ona preko 7? Je li ona antilopa? Da, na svjetskom je skočila preko 7. Je li ona antilopa? Kako skočiš 7 metara, druži? Ovako? Ajde, si pokazao. Pokazuje nam kamerman, zato nemamo kamerman. Kako njega da snimimo sad, kaže? Ovako. Nemoj da pričaš, tako se skače 7 metara. Srećno, Ivana, nek si živa i zdrava, 7 metara, burazir. I hvala i burazir koji je dostavio kako. Da. To. Ti je nato, on je dosta se nategao da bi ovako skočio. Ti i ja stavimo jedan na drugog. Nemamo sada. Mi nemamo 3 metra. Kako je? Mi jedva tri metra imamo. E, majko moja, dobro, super. Kako ona skočila 7, brat. Ovo ćemo, želimo sa vama da prođemo ove neke kratke vesti pre nego što uvedemo našu gošću, da nju ne davimo s ovim našim pošalicama, forama i fintama. Jedna interesantna stvar, i sada ovo je skoro neko spomenuo i meni prolazi kroz glavu sve češće i češće. Znaš one ljude kad kažu... Napustit ću sve, otiću da čuvam ovce. Idem na planinu, čuvam ovce, boli me baš u... I sada se ukazala prilika za tako nešto. Daj to, može nekako slobodno. Čisto treba ljudima reći da ni ovce nisu jeftine, njih treba kupiti. Ti da bi čuvao ovce, moraš ovce imati, a da bi ovce imao, moraš ih negdje kupiti. Ja sam toliko razmišljao o ovome da sam čak skontao da koliko bi mi bilo teško prvi godinu dana. Jer, znači, u poenta cele priče je selo u Švajcarskoj nudi 50.000 evra da se doselite, ali uz ova dva uslova. Treba da živite tamo 10 godina minimum u selu. Znači, naravno, možete da izađete iz sela, da otputujete do, ali morate da budete tu. To je jedan od uslova, samo moment. Dobro, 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 dobro. Iseljavaju se dobro. Slikovite koreo, dobro, dobro. Čekaj samo sekund. A druga stvar je... Jedan je uslov, dakle, da imate manje od 45 godina i da živite tamo 10 godina. Eto. I dobijate 50 soma, 25 po odrasloj osobi, znači par koji ode tamo, 25 soma dobija po osobi i ako imate dete, svako dete po 10.000.
Razumiješ. Mislim, to je dobra priča ako radiš neki kompjuterski posao koji možda radiš preko interneta, odeš tamo. Je, ali možda odeš i da čuvaš oce. Ja sam to razmišljao tamo. Jedino što bi bilo zeznuto za mene, pretpostavljam za tebe, koliko god da si ti fizički u nekoj boljoj formi, ti, brate, tamo nas ono, pa kao, pa sad treba nešto da radiš. E pa to da. Stvarno da radiš. Ne ovo što ti i ja radimo. Vidi. Nego da odeš, brate, da poseš, da počupaš, posadiš, isteraš te, iščeraš te ovce, na ispašu, na ovo, ono, znaš. Uzeo sam bio onaj sad pametni, sam, nemoj znaš, devojke mi je ga kupila, što ga zaboravljam. Bio sam ga stavio jedan dan, kad smo ja i ti radili. Dobro. Zanimalo me ovako da ništa, nikakav trening, ono treniram odavno, Bog je dao, nikakav trening, ništa, šta će se dešavati, nisi htio da gledam vrijeme dok ne završim. Jedva sam izgurao za 24 sata, sat vremena da sam bio u pokretu. Jedva. Znači, za 24 sata jedva sam izgurao sat, znači sa svim tim dolaskom, mislim, nisam imao sad neku specijalnu šetnju, već jedva smo bili ovdje. Ali smo jedva. Znači, ti kad se zapitaš da nemaš sat vremena šetnje, a ne da imaš 8 sati fizičkog rada ili više koliko imaju ljudi, tako da nije to baš tako lako. I vidio sam to i za Italiju isto ima. Isto jedno selo u kojem niko trenutno ne živi. Dobijaš kuću, koja je ono stara, baš je loša, i 20.000 eura za renoviranje iste. Eto ti. Ali mora da živiš tamo. Razmišljajte, dragi prijatelji, dva, možda tri, evo dajem vam i neke opcije. Ako želite nešto da promijenite iz korena, što na kraju nije toliko lako, kad malo bolje razmisliš. Dakle, danas ćemo ugostiti jednu divnu osobu, novinarku Srpskog telegrafa, otkrićemo vam koja, rekli smo vam da je lepa, da je pametna, da gostuje svakog petka i postavlja pitanja ovim elitnim učesnicima najelitnijeg realitija na ovim prostorima, a i, boga mi, u istraženom delu univerzuma, ja ne znam za bolje realiti. Nećemo vam još reći ime, reći ćemo kada ona bude došla, kasnije dolazi nam jedna zvezda Granda. Hoćemo da odemo Candy da pogledamo jedan kratki reklame, jedan prilog koji nam je ostao. Ostali smo vam dužni. Pa, ostali smo dužni par priloga iz Požarevca kada smo bili tamo. Jeste, kupu snimali smo dosta, bilo je zanimljivo, dosta stvari smo vidjeli u tom gradu, nismo opet vidjeli sve. A kada smo krenuli u Požarevac, iskreno mi sami nismo znali, bili smo u fazonu kao šta sve snimiti tamo, znaš. Na kraju nismo uspjeli ni da snimimo sve, da. Jer smo htjeli da odemo i u onu ulicu. Pa jest, jest. Ali na kraju nismo uspjeli ni da emitujemo sve. Tako da ima dosta stvari u Požarevcu. Pogledat ćete nešto odmah nakon reklama, samo prije nego što odemo. Mene zanima koliko često razmišljaš o Rimskom carstvu. Pa ništa, rekao da ispričam ono na brzinu kako sam napravio studiju. Kad sam počeo 2019. Prvi randevu studio, to je bio, no, nije studio, brate, znači, ne znam, soba i USB, onaj mikrofon Rode, ne znam, beše koliko on bio, neke male pare, brate, ja sam bio srećen ko kući, jer nikad nisam imao mikrofon da snimam, uvijek sam išao ko nekog da snimam, nemam pojma ovo, ono. I kupio sam taj mikrofon, stavio sam bukvalno neku mini liniju i to su bili kao monitori, mikrofoni i udri. Onda posle toga kada sam se preselio u Beograd, uspio sam da upoznam mnogo ljudi tamo i mnogo mi je koristilo što sam bio u Beogradu koliko već, dvije i po godine, tako nešto, dve godine čini mi se. Dve i po godine psihički. Tu sam se baš iscimao za studio, ali ni to mi nije bilo dovoljno, ne sam uvek kao mašto, nije to to kao hoću veći prostor, hoću da bude ono prava gluva soba, da bude, znaš, da bude baš profesionalno da izgleda. Vratio sam se iz Beograda, rekao sad ako ne napravim neko ludilo, znači ono, ću se upucam. Sišao sam u podrum, pošto mi je baka koja je preminula ostavila kuću i rekao ovo je idealno za studio. Dobar je prostor, ali je 1,90 m. Za mene je to super, ono, mogu basket da igram, ali za nekog koji je ono više od toga, realno, ne može. Znam, Čale je tu bio pored mene i ja kao kažem, jel bi to moglo da se probije gore? Pa te da se probije, u kuhinju da se probije gore. Jer dobro, okej, okay, može dole, kao, ma ne, ba, da ćeš to da radiš, jesi normalno, znaš koje to pare trebaju. Dobro ću da radim, ono, 3 posla, 4 posla, 16 posla, samo da skupim pare.
Danas je 1. decembar, obukao sam 700 stvari na sebi i mi je malo odjela. Krenuo sam da radim dostavu po drugi put, malo uspešnije. Ovo, jer sam morao nekako pare da zaradim. Dirka za parama, trčam moj svi. Kao slato bez karata, naši poslovi izdaju rođeni, zbog keša nisu normalni. Dušu bi prodali, ruku biti... Putujući iz Beograda do mog posla u elektrani, TKB Drvno, to je pored Kostolca. Pa onda umeđu vremenu radim dostavu, pa sam onda shvatio da to ne može da se radi, jer ono, mislim da bi umro takvim tempom posle mesec dana. Onda sam uzao odmor, pa sam radio Volt, snimao klince po BG-u. Nije to nešto mnogo bilo, ali kapnula kintica, ono, čisto da kupim neku puter kifu i da preživim taj posao što sam radio ovako. Puter kifu, u životu nisam pojao, nema veze. Cimao sam se baš mnogo ludo jer je bio novembar, decembar. Ono, po kiši baš sam ga rokao mnogo. Onda počeo Spotify i Deezer da plaća nešto, da kapne ovo, ono, to je dosta mi pomoglo baš. Naravno, moji, bez njih, ono, ništa, ono, dužan sam im svaki dan da im vraćam po 100 evra, jer baš bez njih nikako ne bih uspeo da izgruvam ovu priču što se tiče i podrške i bilo čega. Naravno, tu su mi prijatelji koji su mi pomogli, prijatelji, kažem, ne drugari, poznanici, prijatelji, pravi prijatelji. Znam samo odabrana posada, za kako je bio tu dok sam bio švorc, bit ću tu i kada prostavljam, i da gubim i da posvajam, svoje nikako ne ostavljam, jer su bili moj jedini osonac u ovoj igri za opstanak. Svuda gde sam otišao bilo šta da kupim, svuda su morali nešto da me pre... Da li je bio loš laminat, da li je gipsane ploče bile napukle, da li ovo, da li ono, to je od materijala, majstorima da ne pričam, ovo krivo ovako, ovo materu, ono, bla bla bla, ne bih. Možda vama to ne izgleda, nemam pojma, ali ludilo neko da puca, razumeš sad. Meni je to jako bitno jer sam uspeo da izguram priču. Mislim da u Požarevcu, pošto je sad studio u Požarevcu, prvi je bio u Požarevcu, drugi je bio u Beogradu, treći je ponovo u Požarevcu, Lesi se vraća kući. Studio. Nekako svoje imam nešto gde ću svakog pozvati da snima i svako ko je talentovan može da dođe u randevu studio da snima. Ako je dobar, znači radimo mu mix master, snimanje je sve besplatno, kačimo ga na platforme i to je to. Znači neko od nas nije imao priliku niti da ode negde da snima i to. I znam, ja nisam imao priliku i neću da budem kao, aha, sad ću ja da budem debil, neću nikom da dam ono. Pravio sam studio, ja sam sad faca. Ne, hoću, brate, baš da budem drugačiji, neću to da radim. Hoću, brate, da svako ko je talentovan, slobodno neka dođe u randevu studio, vidjet ćemo. Ako je talentovan, ništa ne plaća, a ako ovako, ako drugo, onda će da plati, boga mi. A mama, zakleo sam se ja, da neću prestati nikada. Iako ulica je protiv nas, naša kuća bit će najveća. A mama, zakleo sam se ja, da neću prestati nikada. Iako ulica je protiv nas, naša kuća bit će najveća. Mislim, ovo je zona džanira. Evo se sa ovo zone sve da umi. Minare, ovo je say congratulations. We're so off from our house to vacation. Look
My mom made it, look, I remember the days. Same bitch for a week straight. I used to eat 50 cent cake. Now it's for leaps. It's for leaps for the state. And hella thoughts up in a rave. Can't wipe that thot, tell that bitch get out my face. We killed your big brother, we killed your little brother. Now dobar dan, dobrodošli još jednom, samo da ovo pomerim. Ja se izvinjam ako je bilo neprijatno za slušati. Videli ste kako izgleda randevu u studiju u Požarevcu, naši dragi prijatelji, ugostili su nas, DJ Neba pre svega, pa onda i naš Isak, Marko Isaković. Stvarno su sjajni domaćini, evo čuli ste i sami, ako iko, ja ne znam da iko ovo radi, meni se mnogo dopada cijela ova priča. Kažu ko je talentovan, ko želi da se bavi muzikom, nebitno je odakle, može da dođe, da uđe u njihov studio, da proba, da mu daju pesmu, mix, master, sve što treba. I onda je sve na tebi, druže moj, dobro, a vi ćete, što se kaže, posleće, dogovorit ćemo se za ovo kasnije. Posle lagano. E, ako prođe, prošlo je. To je i to je fair. Znaš, neko ti prodaje neku priču i kao, brate, evo ti ovo, veruj mi, onda to ne prođe i šta si ti, ništa nisi uradio. Ovo će ti proći. A ovo je, ako prođe, prošlo je. Došao je taj trenutak da vam predstavimo našu dragu gošću, nama je izuzetna čast, velika radost da je, ne zovemo više gošćom, jer ona je sa nama i u našim mislima i ovako u studiju vrlo često. Jedna predivna, prelepa dama. Osoba koja krasi televizijske ekrane, što na televiziji Pink, pa tako i na evo, Red televiziji, na svim ostalim televizijima na kojima se ona pojavi, jednostavno iluminira, ozari i drži pažnju, tako da ćemo prvom prilikom, a to je odmah, prebaciti kadar na našu... Na nju i osam, neka bude tako do kraja emisije. Nama samo slušajte glas, znaš. Naša draga Melina Gvero, Srpski telegraf. Portal Republika. Portal Republika, piše dole novinarka, ja bih rekao, kraljica univerzuma, mis univerzuma. Ćao, dobar dan, dobrodošla. Jao, dobar dan, šta uopšte da kažem posle ovakve najave. Ništa, šta ćeš reći. Ali vi ste moji drugari i nekako... Srećan ti 18. rođendan, zaboravio sam da ti čestitam. Bio je pre 2-3 dana, tako beše. Nisam stigao da ti pošaljem poruku. Ali smo se sreli slučajno, da. 18, tako da. Da, da. Kako si, dobro? Hvala sam, hvala vam puno još jednom, kažem, na ovakvoj najavi. Dobro sam, divno sam ovde, mi je uvijek lepo i ugodno kod vas. I dobro si ono rekao, ja se ne osjećam uopšte ovde kao gost. Ovde sam kao u svojoj drugoj, trećoj kući, ako se može tako reći. Koliko kuća imaš, što sam kažem. Danas da su kao moje, znaš, da. Svima se osjećam kao u onoj svojoj pravoj. Ali tu sam uvijek, naravno, da odgovorim na vaše upite, pozive, pitanja, da prodiskutujemo zajedno, da zajedno odgledamo svašta nešto i da uživamo na kraju krajeva u jednom radnom popodnevu. Evo, hoćemo, zašto da ne? Tu smo da animiramo, zabavimo sve ove divne ljude koji nas prati, gledaju. Ajde, evo, ušao sam republika.rs, pošto nemam ovo papirno fizičko izdanje, tu ćemo morati da popravimo, da imamo, kada nam dolaze ljudi, i štampu u rukama, ali dobro, mislim da je sve što je u štampi i na portalu, a na portalu je mnogo, pretpostavljam, mnogo više stvari. Ajde da vidimo šta je tu najnovije, šta je najekskluzivnije. Beži iz elite jer se zaljubio u kumu, Sanjin zbog Krčevende, Grebena, kapio, spakao sve stvari i krenuo da pravi lom. Ti si neko ko prati pomno sve ovo što ima veze sa elitom, sa elitnim takmičarima i naravno životima njihovim spolja, tako. Kakva je situacija, kako postižeš, jel se snalaziš, jel si upoznala karaktere ljude, ko ti se istakao, ko nije? Da, evo, s obzirom da su već i krenula prva pitanja novinara, ja sam bila poslednji petak u emisiji. Kako se uopšte pripremiti kada dobijete, ajde da kažem, 50 maltene novih faca, novih imena koja se prethodno nisu nigde prepojavljivala. Puno je lako kada imate posla sa Lepim Mićom, Matorom. Tu već otprilike znate sa čim imate i sa kim imate posla. Da. Njih više ne vediramo. I kakav je tu materijal u pitanju. Da. Ja mislim čak da tu nema nešto što, do čega mi do sad nismo došli. Ali naravno kad dobijete veliki broj ljudi koji nisu prethodno bili reality učesnici i mnogi od njih čak uopšte nisu iz javnog sveta.
zapravo su to ljudi, onako što bih ja rekla, iz nekog realnog života, ima tu raznih profesija, ali mislim da je to baš draže realitija zato što onda pod jednim krovom kada se nađe 50 različitih ljudi koja i drugačije reaguju i koji se potpuno suprotno ponašaju jedno od drugih, to jeste onda reality i to je onda nama svima interesantno. Naravno da su se odmah izdvojila neka imena na samom početku. Recimo ovaj mali Crnogorac Nikola Bukilić. Bukilić, ja sam dobro rekla, tako je, da. Treba će mi malo vremena sa tim prezimenima. Pa zato te i pitam. A i moraju imati nadimke, znaš, da bi to, ostali da, pamtljivi. Ili to, da, moguće, jeste. Teodora Balzak, dobro, ona je već na neki način, da kažem, malo javnosti poznata zbog svoje burne prošlosti. I oni su se nekako meni izdvojili kao vrlo simpatičan par, koji bi, ali u nekoj možda bližoj budućnosti ili ne, to ćemo da vidimo, mogao imati nešto više. Međutim, vidim da je tu sad upleo prste Mensur, da sad šta će tu da se desi i s kim će na kraju ona se završi. Jel se on možda konačno malo aktivirao, pošto djelo je kao da je poprilično nešto miran, znajući njega, njegov karakter, narav od ranije? Pa on je za sebe sam rekao da je u elitu ulazi najzreliji do sad. Što generalno jeste tačno, jer nikad nije bio dobro, stariji. Dobro, nije ništa slagao, da. Nikad nije bio stariji, tako je. Ali ako ćemo realno, ja negde mislim da svi oni iz tih nekih prijašnjih svojih situacija i godina koliko su već u realitiju bi trebali da nauče na svojim greškama. Evo, on prvi imao je taj odnos sa Milicom Veselinović prošle godine, odnosno prošle sezone. I mislim da je tu izvukao, po mom mišljenju, deblji kraj, jer smo zapravo od njega očekivali, koji ima iskustva za razliku od nje, bude nekako, ono što mi kažemo, jel, zreli i pametni, što naravno ne mora uopšte da znači i što se nekako i pokazalo da nije uvijek tako, ali mi se sad čini da je ušao vrlo onako trezveno, spreman je da možda pokaže nekog novog sebe i mislim da on to sad upravo radi. Mislim da ovo što je na neki način demonstrirao između Nikole i Teodore, da je upravo to da pokaže ono, znate, sad ćete da vidite ko je baja ove igre. Mislim, on je u tom njihovom trokutu ili trouglu ili kako god. Tako da mislim da su, to oni su mi nekako bili interesantni na samom početku, nekako su mi se izdvojili kao takvi. I imala sam baš i priliku da razgovaram s njima troma u petak, pa je došlo tu i do nekih burnih reakcija. Teodora je odmah u momentu kada je saznala da su Nikola i Mensur pričali o njoj, naravno tu odreagovala kao i svaka žena. E sad, naravno, taj njihov odnos i dalje su oni tu na idim i dođim i šta će se tu desiti, svakako će vrijeme pokazati, a mi ćemo to da ispratimo. Sve troje reaguju burno, tako da biće zanimljivo šta će biti u nas. Da, za sada Mensur ne, ali ona je neko ko, kako da kažem, ona nije tipična žena u smislu da nekako u tom odnosu sa Nikolom i po toj priči i po svemu, mi se ona nekako činila da je u toj njihovoj, jeli, potencijalnoj vezi, ona bila ta koja bi nosila pantalone. Meni to tako izgleda. E sad, naravno, opet s druge strane muška sujeta i kada imate i Crnogorca u toj postavci stvari, onda je tu, naravno, problematika čitavog odnosa. Sad, opet kažem, šta će tu da se desi. U svakom slučaju, biti između dva Crnogorca, jednog koji, kako sam ja shvatila nju, joj fizički negde odgovara i ovog drugog koji joj je simpatičan zbog nekih drugih stvari koje nju drže i generalno koje drže žene, a to je ono da, ne znam, ti drži pažnju, da je duhovit, da ti posvećuje vreme i to sve. E sad, ko će da prevagne? Šta će prevagnuti? Ja ne znam kako je Candy izdržao da ne kaže ovdje dok ti pričaš između dva Crnogorca, kako je izdržao da ne kaže svi su Crnogorci.
Pošto po nekoj teoriji svi smo Crnogorci. Slušaj malo. Možda ne baš svi, ali većina. Možda ne baš svi. Neka nam ovo može da ide ovaj, u pozadini malo kao neki, kao neki, neka ambientalna muzikica, nešto. U stvari neki rev. neka ambientalna muzika. Moramo da, ovaj, da spomenemo sa tobom, naravno i da prokomentarišemo. Baš me zanima šta misliš ovaj, o njoj i kako ti se ona čini. Kuma, najpoznatija kuma trenutno u Srbiji, u, mislim u regionu, na Balkanu. Kuma nacionale, kako smo i mi prozvali. E, i ovdje piše kod vas, baš kao ovaj Kačovendin, bivši muž, uz njega je živjela kao kraljica, on je jedini, on je jedan od preživjelih iz Vidimo se u Čitulji. Ona kaže da je razvod teško pao, ali nije prestala da veruje u ljubav. U pitanju je Srđan Kačvenda, jedan od nekadašnjih vođa vlaždovačkog klana, kuma. I ima tu neku, eto, zaleđinu, da kažemo, ima neku, neku burnu prošlost, nije naivna. Naravno, i to pokazuje lepo, tamo, jer ume da se nosi sa njima. Ove, onako, dosta je žustra ona. Lepo se snašla, jeli? Kuma je ušla, ja bih rekla, na velika vrata u elitu. Tako se nekako njen ulazak dugo i najavljivao i tako, mislim, na taj način kako je ušla, tako smo svi očekivali od nje da će ovaj, da nastavi da se ponaša unutra i ona je do sad nekako opravdala to svoje postojanje generalno u Beloj kući. Baš onako kako je rekla pre samog ulaska da će da bude ono što i ona jeste u privatnom životu, a to je da je prosto onako laf. Tako se i postavila i rekla je da želi isključivo da se druži sa muškarcima, jer je i u privatnom životu generalno to njeno okruženje i da se bolje osjeća sa muškarcima. Da je protiv onih nekih žena koje tako samo jadikuju, plaču i prosto nije taj tip i ja i tu negde potpuno shvatam. Ona je već našla, da kažem, nekoliko osoba. Ne mogu sad reći, oformila je klan, mada se i tako pričalo. Ali to ćemo još da vidimo. Mislim, ovo je sve još uvijek početak. Da. Ali brzo to u realitiju postane klan. Ali brzo to, naravno, ovaj, i brzo dođe to donji dom, gornji dom, kako su se već nazivali prošle sezone. Ona je, nekako rekla bi, imala dosta upliva generalno u živote pojedinih zadrugara i pre samog ulaska. Dobro se ona tu pripremila, to se već vidi. Ona barata vrlo dobro sa informacijama od mnogih učesnika, tako da mislim da samo čeka da je neko uzme, što bi rekli, na zub, da vrlo žustro odgovori, što smo i vidjeli u nekoliko navrata kada se vrlo oštro obračunavala sa Anjeli Ahmić, između ostalih. Bilo je tu i nekih drugih učesnika kojima je već onako na prvu pokazala zube. Mislim da kuma ima ovaj, mnogo kečeva u rukavu za ovaj reality i mislim da ćemo tek da vidimo šta je ona to sve u stanju uopšte da iznese. Gledajte, kada nekako javno se okrenete protiv ljudi kao što je Aca Vulić, protiv koga je ona iznijela veoma, veoma... Aha, to sam sad upravo htio da te pitam. Da, veoma neke, da kažem, škakljive teme i veoma ovaj... škakljive generalno informacije koje su vezane isključivo za njegov privatni život. Pa i protiv Zvezdana prošle sezone kada je... Pa, ali na neki način, znaš, Zvezdan je sebi dopustio da uđe u reality, time je postao reality učesnik, pa je onda to sve onako drugačije se postavljamo svi kad su reality učesnici u pitanju, jer onog momenta kad postanu reality učesnici... Prihvatio si da se naravno, tvoj život razlog drugaš. Prvo nama, novinarima, daješ za pravo da ti mi kopamo po životu. Ali negde, Aca Bulić je čovjek koji je, kako da kažem, nije uopšte deo realitija i ovaj, ono što smo čuli o njemu iz Mileninih usta su neke, da kažem, strašne, ovaj, strašne i optužbe i svašta nešto. Mislim da tu može da ovaj, svašta još nešto ispliva. Koliko vidim, Milena apsolutno nema ovaj, zadrške, niti ručne, niti planira da stane. Tako da ćemo ovaj, od nje tek da vidimo svašta nešto. Šta će biti? Mene samo zanima, još pošto rekla si sama, kao što i kuma otvoreno rekla, druži se više sa muškarcima, više voli nekako muško društvo. Da. Već su je povezivali sa pojedinima. Da li ima tu šta, možda si ti bolje ispratila nego mi? Da li osjetila nešto ona prema bilo kom? Pa dobro, ovaj mali Sanjin, mislim ja sad kažem mali, ali ovaj nije uopšte mali.
taj Sanjin je prosto nekako bio uz nju od samog momenta, što uopšte ne mora da znači da je nešto kuma bacila oko na njega. Ona se meni čini kao neko ko vrlo dobro zna šta želi i vrlo dobro zna šta neće. Tako da, mislim da će se tu desiti nešto samo ukoliko ona bude želela, ukoliko se njoj neko zaista svidi. Što opet negde za reality i nekako za njeno učešće i to sve mi možda i ima smisla, ali opet i nema smisla. Nekad prosto čovjek emocijama ne može da, emocije ne može da iskontroliše, pa se desi što se desi, bilo to nekad planski, nekad ne. Mislim da kuma neće sebi dozvoliti neke stvari, ali opet ne bi želela da preduhitrim ono što bi rekli, pa već večeras možda da se desi nešto. Da se desi nešto, da. Da, kao što to zna obično biti u realitiju, kaže nikad ne reci nikad, ni za koga. Tako da ona se meni čini kao neko ko vrlo dobro zna šta želi, zbog čega je ušla, a mislim da to nisu nikakvi intimni odnosi, niti neka velika prijateljstva. Mislim da ona ima neki totalno drugi cilj koji ćemo mi da vidimo do kraja. Pa dobro, zato i traje 10 mjeseci, zato ima toliko prostora da se svako od njih pokaže, da pokaže svoje namere, da vidimo možda se nekome i planovi koji su napravljeni promene i ostalo. Ovdje su se planovi eto promenili, sad ću malo onako da pređemo, ne znam, teška je tema. Šaj sam već to imao tu, taj trenutak kada je... To otvorio dušu čovjek. Otvorio dušu, pričao sa... Svima nama zapravo, sa milionima ljudi koji su u tom trenutku gledali šta se njemu zapravo desilo u životu. Nismo svakako sve znali, mi sve što smo znali je bio taj mjesec dana braka i raskid. Znači, gledam kako je došlo do toga, šta ispričao, vjerojatno nije sve ispričao, ali neke jako bitne detalje smo čuli. Da. Pa da, ono što je sigurno jeste da je on čuvao ove neke detalje za sam ulazak u elitu. I mislim čak da taj njegov ulazak u elitu, koliko sam shvatila iz intervjua od njegove još uvek supruge Vanje, je bio negde i kamen spoticanja čitavog njihovog odnosa, odnosno tog raskida koji se desio. Ja sam negde mislila iskreno, negde ja privatno, da kada se Šao ženio i kada je bilo to venčanje i sve, negde sam pomislila, evo, sredio je život, to je to. Isto. Mislim da je reality završen za njega. I onda mi je sva ta priča oko raskida, razlaza nakon mjesec dana braka i sve ovo što se desilo posle zapravo delovalo vrlo nekako šturo. I ta njihova oglašavanja koja su bila onako vrlo... ograničavajuća i mislim da opet dobrim delom je tu negde sve ovo sad što mi slušamo od njega negdje bilo isplanirano. Naravno da ova priča koju smo čuli sinoć da su izgubili bebu, to je nešto što, kako da vam kažem, to je nešto strašno što se može desiti bilo kom paru. Žao mi je što su generalno maltene na samom početku braka i nekog lepog odnosa doživjeli takvu, da kažem, tragediju, jer to prosto ostavi traga bez obzira što je bilo na samom početku. Žao mi je što su morali kao par uopšte da prolaze kroz to. Ali mislim da to od njega nismo trebali čuti ni iz elite, ni na ovaj način. Ukoliko je on zaista završio sa realitijem, trebao je da završi sa realitijem i da taj svoj bol nekako napolju. To sam htio da te pitam. Šta ti misliš, kako će narod reagovati? Naprimjer, da li će možda potencijalno da ga osude ljudi baš zbog toga što je sad kao ispada da je, ne znam, mogu je to napolju da kaže ako je već... Pa da, ali on je... Ispada kao da je ušao i kao, evo, ja sam to sad, vidite mene. Pa da. Ne znam... Mislim, nažalost, javnost... Možda je glupo što ovo kažemo, ali sigurno da će to neko pomisliti. Ali ovo što mi ovdje kažemo je samo mišljenje javnosti. Dakle, javnosti onih ljudi koji komentarišu, koji gledaju, koji su sinoć to gledali, pa i samih učesnika za crnim stolom koji su sinoć ustali i rekli svoje mišljenje i većina
iako je naravno svima negdje kao osobama i ljudima od krvi i mesa žao zbog slučaja i zbog gubitka bebe. S druge strane, pošto je u pitanju on, većina je bila nekako i suzdržana i nisu mogli da daju tu neku vrstu, mislim, podrške. Naravno da podrška postoji u smislu da on preboli taj gubitak i sve, ali naravno da podrška je, da kažem, manjka je tamo u tom kontekstu. Ne zna čovjek prosto ni šta da kaže. U tom kontekstu da je on ušao da to kaže tamo. Prosto čovjek ne zna ni kako da odreaguje na ovo ni šta da kaže. Da, to su teške teme u svakom slučaju i šteta što je uopšte do toga došlo. Ali čućemo, da, sigurno da ćemo dobiti još detalje i saznati još svašta nešto i dalje. Vanja ništa nije rekla, je li? Tako da čekamo i tu neku njenu stranu priče i da vidimo kako će se razvijati, odvijati i raščivijati taj odnos. Mi idemo na kratke reklame. Vraćamo se vrlo brzo, ostajete s nama, ostajete uz dva možda tri, samo da kažem nerd. Uz dva možda tri, tu je Melina Gvero, isto u dođe, da. Tu je Melina Gvero, republika.rs, Srpski telegraf, ne mrdite nigde. Prijatelji, dobro jutro, dobar dan, dobrodošli. Vratili smo se nazad dva, možda tri radnim danima od 14 časova. Sa nama Melina Gvero, Srpski telegraf, republika.rs, Candy Panda, kao što možete vidjeti. Ona može biti neki znak kao emisije, vrte. Dva, možda tri. Smislit ćemo, to ćemo da izvežbaćemo. Izvežbaćemo nekom prilikom kad odu gosti, da se ne blamiramo. E, ajde da se bacimo na još neke interesantne stvari, interesantne teme. Ajde još dok smo u Liti, ja bih spomenuo Bebicu i Miljanu, eto kratko, jer smo njih nekako preskočili, a oni su sinoć, jesi ispratila, bili dosta aktivni. Dobar je naslov, jer neko je napisao pljuvi. Ne kao nekad, ali, da. Ali aktivni. Neko je napisao pljuvi se kao lame, jer su stali jedno smo drugo. Mada ovo što smo čuli sinoć od Bebice, ovo je bilo baš onako šokantno. Mene zanima ko su ta četiri muškarca. S obzirom da je to bilo u Hrvatskoj i da je snimak Miljani poslao Marko Đedović. I pretpostavljam da je to bilo onomad kada je Miljana nastupala u Hrvatskoj. Aha, jest. Tako da može se slobodno reći da su u pitanju njeni obožavatelji. Pa obožavatelji u svakom smislu. Tako da mislim, ja nisam... A je li jahta neka u pitanju ili nešto? Pa nisam ni ja, ali jesu li spomenuli, je li jahta neka u pitanju ili... Nisu išli, Bebica nije zalazio u detalje, ali spomenuo... Ali ima ko je zalazio. Spomenuo je razvlačenje na razne načine, tako da ne bi dalje ulazilo u tu tematiku. Ali u svakom slučaju, nekako kad mislite, ja bar, da sam sve omijela... Da, i sve da smo čuli od njih. Doživela, preživela, pročitala, čula. Onda naiđete na ovakvu vest koja vas prosto ostavi. Da li Bebica može da bude ono kraj Imperije Kulić? Jer on se ispada sada sa ove tačke oko kad gledaš, kao da se infiltrirao, živeo je s njima, što bi rekli trojanski konj. Da, naučio, pa ne, trojanski svakako. Živeo sa njima, naučio ih i sada je, nakon eto, ne znam da li mu je to možda bio inicijalni plan, nemam pojma da li je on taj mastermind. Svi su mislili kao, ma on je lud, blesav, nije normalan, niko nije mogao da ga dokuči. E pa da, sad dolazimo u onaj moment kada smo svi, nekako, kad kažem svi, mislim na javnost, pa čak i mediji su ga nekako okarakterisali kao lik koji je bio slepo zaljubljen u Miljanu. Da. Mislim, to smo imali na početku onog njegovog generalno ulaska. Gdje je sve trpio, praštao. Da. Tako je, da. Pa i njegovog odnosa sa Marijom, gdje je za svaku prosto tražio njenu podršku i njenu pomoć. Pa onda taj život u Nišu, u kući Kulića, kada Miljana uopšte nije bila tu. Znači, sve je to ono što je javnost nekako ispratila i kada pogledate taj redosled događanja, sad zapravo ovo što čujemo od Bebice ima sve smisla da je taj zapravo
njegov plan se pokazao kao uspešan, jer očigledno se nekako infiltrirao, baš tako kao što si Panda rekao, u porodičnu kuću, što u porodičnu kuću, što u njihove odnose, u njihove probleme, u njihov način života, u to kako oni žive, kako kradu struju, kako se ponašaju meni njene sestre, kako Siniša pije na crtu, kako... Da, i mnoge stvari koje se očisto... Mnoge stvari koje smo čuli sada zapravo dolaze na videlo, odnosno mislim da je to negde... Možda nije bio prvobitan njegov plan od samog starta, ali pošto je on video šta su one njemu sve bile u stanju da napravi i što su mu zaista i napravile, ovo sad dođe kao svojevrsna osveta. I mislim takođe da je on jako svesno ušao u ovu elitu, davši do znanja da će Miljanu da stavi na mesto i da neće da poklekne, kao što smo svi očekivali, a sad će oni da se pomire. Da, to je. Međutim, ovo što vidimo do sada vrlo jasno zauzeo stav. Ja se iskreno nadam da će taj stav da održi do kraja, mislim da će to biti dobro za njega prvenstveno. E sad, šta će se desiti sa Miljanom i Marijom, pošto on nestaje u iznošenju informacija koje su vrlo škakljive, pogotovo za Mariju. Da. Sinoć je rekao jednu rečenicu, ne mogu sad ovaj vreme... Parafraziraj. Vreme je ručka. Dobro, ovaj, ne parafraziraj nekako. Ali rekao jednu rečenicu koju smo, Srpski telegraf je prvi pisao o odnosu njega i Marije. A on je na neki način, mogla bi reći, ne potvrdio taj njihov odnos, ali je zagolicao maštu poprilično o Marijinom intimnom životu. Tako da mislim da će taj njegov generalno ulazak i njegovo učešće, pogotovo dok je tamo Miljana, bit će tu još svega i svašta ćemo tu da vidimo. Mislim da on ovaj put ne želi ništa da ostavi, što se kaže, iza zuba. Nekako je od idealnog zeta, ako smo spominjali, možda neće uvijek biti idealnog zeta. Izgleda da nema idealnog zeta. Ali vidi, mislim da niko nije očekivao ovo ovoliko. Ali hvala bebici. Jer sada je posle njega svaki zet idealan. E, razumeš? Sad, vidiš kakvih ima. Sad je i Zola dobar. Sad je Zola, pravit će ti vi Zola od blata. Imamo još jednu situaciju i još jednu onako aferu koja intrigira, šokira, interesuje javnost. O tome se piše priča, pa evo, Republika takođe prenosi. Stanija priznala aferu. Otkriveno kad se vraća u Srbiju zbog Pinka. Starleta je šokirala objavom na Instagramu. Normalno ona, mislim, svako malo objavom na Instagramu, pravo da vam kažem, šokira. Trenutno se nalazi u Kini, gde je pobegla nakon što se saznalo da joj je verio Asmin Durđić. Tako? Tako je. Suprug takmičarke Aneli Ahmić. Starleta se oglasila iz Kine, vidiš ovako poprilično oblažena. Pa u Kini je vruć. A? U Kini je vruć, a nisam znao da je Miami u Kini. Ona je bila, umjesto bikini, ona je u Kini. Kini, da. Ukinula je bikini. Pa ona bikini. Bikini, ali ne u Kini, u Kini. Kao nemoj bikini. A, nemoj bikini. Tamo je sutra zbog toga. Tamo ne da. Kao što vidiš da ga nema. Ali iza je plan more. Lijepo. Učenje je ljubavna afera sa životom, napisala je Dobrovićeva. Onako dosta mudro. Ova afera sa kojom je počela elita zvanično, prva učesnica je bila upravo Aneli i sa njom je krenula sva ova priča gde smo se svi šokirali. Mislim, od Stanije dosta stvari jesmo vidjeli kroz njenu karijeru, ali negdje je ona ta koja je osuđivala, da kažemo, ljubavnice. Onda je ona na kraju ispala to, ona i dalje tvrdi na neki način da nije znala sve to. Čućemo eto i od nje i ona eto doći će tu, da li će možda i ona postati u nekom trenutku dio elite, dio svega ovoga, ali šta znamo za sad i kako je sad trenutno stanje. Bila je priča da će, kako se zove čovjek, Aneli bivši muž, Stani bivši dečko, uzeti i dete od Aneli, to jest od Aneline porodice. Tu se sad svašta spekuliše i nagađa. Prvo, ja koliko sam shvatila, Aneli i Jasmin nisu apsolutno u bračnoj zajednici. Tu se spominjao neki šerijetski brak koji navodno se nije desio. Znači, oni su partneri koji, bivši partneri koji imaju dete iz vanbračne zajednice. Tako da, generalno ne znam ko se tu za šta krivi. Naravno, odgovornost kada je dete u pitanju postoji.
I to je nešto što se opet može rešiti zakonom i vrlo, vrlo smo jasni po tim stavovima. E sad, ono što bi iskreno meni bilo najinteresantnije jeste da možda Stanija odluči da uđe u elitu, ali kad malo bolje razmislim šta bi se tu uopšte, šta bi ona konkretno tu dobila. Ona nije neko ko, od koga smo ikad zapravo u realitiju doživjeli da se svađa, da baca, da grebe. Da, da je prilično mirna i uvijek. Ona nije prosto taj tip žene i mislim da ona sebi ne bi dozvolila da pada na neki nivo, pogotovo zbog nekoga sa kim nije uopšte ni razvila neki, da kažem, odnos. Da. Jer je već na samom početku od toga svega saznala zapravo o čemu se radi. E sad, naravno, ona je povređena žena koja je pritom izgubila... Evo, vidite i kako pati. Izgubila bebu. Tako da, mislim iskreno da joj petljanje sad u reality generalno ne treba, ali naravno da je teško slušati svakodnevno iznošenje od strane Aneli Ahmić i reči koje su uvredljive za nju. Iako bih ja rekla u toj situaciji da je Stanija najmanje kriva, jer ne može se oteti muškarac koji ne želi da bude otet. Da, plus, se, eto, sad, da došli... se razumemo, vrlo prosto i vrlo jasno. A i došli smo do toga da se ne zna da li je to bio brak i kako je zapravo upravo brak. Upravo to, tako da naravno da ja sam prva, kako sam posložila te njihove kockice, oni su bili zajedno, ona je ostala u drugom stanju, otišla je, saznala da je trudna. I onda su prosto, taj odnos njihov je bio idi mi, dođi mi, viđali su se, pa nisu, pa ali da, to je daleko od braka. A na kraju je ona priča uopšte da nije bilo ni potpisa, ni crno na belo, ni nikakvog usmanićenog odnosa. Da, ako je ta slika koja je osvanula kod posete Hodži, koji inače šerijetski brak kruniše. Asmin sam je rekao da oni uopšte nisu bili iz tih razloga, da je to napravljena slika kada su oni išli po pomoć vezano za neku bolest. Tako da u suštini to nešto ne pije vodu. E sad opet kažem, uvijek priča ima dve strane. Njega koji je napolju i koji se drži jedne strane priče, ono što slušamo od nje je nešto drugo. Meni bi iskreno bilo puno interesantnije i reality bi imao smisla kada bi Jasmin ušao u elitu. Pre nego Stanija, zato što Stanija je neko ko u toj situaciji nije, kako se kaže, nije luk jela, ni luk mirisa. Pa da, ona si samo našla. Mislim, mogla je... Neko vreme na neko mesto, ali bi bilo interesantno čuti... Umesto nje bi tu mogla da bude bilo koja žena koja je prosto, koju je zadesilo to što je zadesilo. De, baš, Stanija. Dobro, imamo i još jednu stvar koju bismo s tobom da prokomentarišemo i onda ćemo s tobom da odradimo i našu standardnu rubriku koja je već postala kultna u emisijama koje vodimo Candy i ja. To je gledanje storija Ane Radulović. Za sve ljude koji su propustili gde se Ana Radulović nalazi ovih dana, mi pogledamo storija na njenom Instagramu i tako vas informišemo da i vi ostanete i uvek budete u korak sa Anom Radulović. A i ljudima znači odušljenje su rubricom jer neki nemaju. Nemaju neki Instagram, gleda, moja mama na primjer nema Instagram i nju živo zanima gde je Ana Radulović tokom dana. Da li je išla na manikir, pitigi, onda mi to pogledamo. I mnogo je posle ljudima lakše, mirnije spavaju. Imamo i još jedan naslov sa portala pink.rs. Donosi sveže informacije kada je u pitanju pobednica prošlogodišnja i njen momak iz Trikvenice, Filip Car, kaže, prošla je pakao, detalji raskida pikanterije, otkriva Filipov drug s Primorija, njoj je ovde sve preselo. Ova vest rastužila je brojne fanove ovog para. Oni su se i verili dve nedelje pred kraj prethodne sezone realitija i nastavili su svoju vezu napolju. Vreme su provodili u Trikvenici, u Filipovom rodnom mestu, činilo se ljubav cveta, međutim nešto se tu izdešavalo izgleda. Da li imaš neke informacije, da li znamo šta se desilo? Aleksa je bila presela, tako prenijela je sve stvari, videli smo neke njene storije. Poslednji put kad sam bila u ovoj emisiji, sam rekla da oni neće izdržati. I da neće opstati. Mrzim kad sam u pravu u ovom slučaju.
Ne volim prosto kad se dešavaju raskidi, jer oni su meni negde ovo kao jedinke. Ovo stavim na WhatsApp. Da, oni su meni kao jedinke jako dragi, ali sam mišljenja da nisu jedno za drugo i to se nekako i pokazalo. Alex je sama pokazala na svom Instagram profilu da se nije šalila kada je zaista mislila da može da sa njim otpočne, da kažem, neki zajednički život, da planiraju budućnost, pa čak i da osnuju porodicu. Pokazala je da je bukvalno prenijela sve moguće stvari tamo i naravno sad je to sve ponovo vratila. Kratko je prokomentarisala da nije preljuba u pitanju i da uopšte nije to razlog njihovog raskida, da su mnoge stvari uticale na to. Evo ovde piše, svađali su se non stop, s njima je stalo neki haos, meni je preko glave, više slušam to i prisustvujem nekim scenama. Kada bih krenula da pričam, bolje da ipak ne otkrijem sve, mogu vam reći da je Aleksandra prošla paka u Crikvenici, prestalo je sve ovde, stalno nervoza, tenzija, haos, prebacivanje, svađe, užas, to, živi. Ako mene pitate i bolje što su se rastali, zaključuje izvor. Znači, to možda i potvrđuje to da nije preljuba u pitanju, već da jednostavno... Pa da, mislim, oni su konstantno, ja sad opet prepričavam ovaj, svoje izvore, ali... oni su konstantno imali problem ljubomore vrste, ako su sad na javnom mestu, pa sad Aleksandru neko pogleda na ovaj ili onaj način. Filip je tu vrlo onako, verovatno, posesivan, mada nije on bio ni drugačiji ni u Beloj kući, kada je vrlo pa to, ograničeno se... kretanje i broj ljudi sa kojima su komunicirali uopšte. A onda mogu da zamislim kada se... To desi na nekom javnom mestu gdje vi ne možete ništa ni da spriječite, niti da, ovaj, da ograničite nekoga, neke poglede, mislim, to je nešto normalno što se dešava. Mislim da je to samo jedan u moru razloga zbog čega oni prosto nisu uspjeli zajedno. Mislim da su se razišli zbog različitih mišljenja i zbog nekih planova u budućnosti. Svi smo, mislim, malo prije sam rekla kakvi su bili njeni, mislim da se on negde nije bio spreman odreći možda svoje negde, što kažem, slobode ili momačkog života ili generalno načina na koji on živi, a kada uđete u zajednički život sa osobom, onda prosto moraju negde, jeli, da se ovaj, dese i neki kompromisi na što on, ja mislim, nije bio apsolutno spreman. Tako da, kažem još jednom, žao mi je što je došlo do raskida, jer oni su kao jedinke su odlični reality igrači oboje, ali su pogubni kada su zajedno. Pogubni su kada su zajedno, vidjet ćemo šta će se još dešavati u njihovom odnosu. Ovo dvoje uopšte nisu delovali kao da su zajedno, ali izgleda da jesu zajedno. I sad, da li će ovo biti pogubno po nekoga, to je pitanje. Možda ne, možda se tu izrodi jedna prava, velika, lepa ljubav, šok nad šokovima. Gruja verio Milicu Veselinović, šuškalo se da su bili intimni u karantinu, mada se šuškalo i za dosta. Pa jesno, jer nezgodno ime, karantin, buni se čovjek. Tako je, šta ćemo mi sad ovde. Nikola Grujić, Gruja, verujem misterijuznu devojku, sada su se pojavili na ovdje da je u pitanju bivša drugarka Milica Veselinović. Sve to ispratili su verni fanovi koji su otkrili da postoji neka sličnost, evo, između ove Miličine fotografije, kako god želite, na kojoj se vidi ovaj njen, je li ovo pedikir, je li? Jeste? Da, pa isti su nokti, prsten, i onda imamo ovdje Gruja koji je objavio ruku devojke, pretpostavljamo da je ovo onaj moment, rekla je da, piše, Gruja se zaručio, a Milica, nokti, popunjen profil. Šta znamo, je li ovo, je li to to, a? Jesmo kontaktirali nekoga? Ovo nije to. Ovo nije to i Gruja nije verio Milicu Veselinović, nego svoju bivšu reality devojku, Milenu Šarac Mimu. A eto, neke sa srećom oba doma. Srećno svima koji slavaju. Vidiš kako smo odmah razotkrili, znači džabe ste se nadali. Da, džabe ste krećili. Da, u pitanju je neka druga devojka, Mima Šarac i Gruja. Mislim, svi znamo kako je proteklo njihovo upoznavanje i da je on, ja ću reći, samo jedan od onih koji su stavili tačku na svoje veze napolju zbog reality učesnice. Tako da, generalno, možda je ovo zaista prava ljubav i neće biti ni prva ni posljednja.
Neka su živi zdravi. Posle realitija želim im evo. Melina, ovo vreme nam izmiče i moramo s tobom da odradimo i ovu rubriku, pošto nam ljudi ne veruju, gledaju nas, ajde, gledaju nas i ne veruju da mi imamo u našim emisijama koje isključivo vodimo Candy ja, pa sad kako god se one zvale, kulturnu rubriku gledanje storije Ane Radulović. Sada će svi naši dragi gledalci biti u prilici da ovaj vide gde se ona kreće, šta radi, s kim provodi vreme i da eto uvek budu u korak sa Anom Radulović. Dakle, startujemo gledanje storija Ane Radulović. Bez filtera, bez svetla, samo osmeh i priroda. Ana je objavila novi reel koji je posle podelila na svom Instagramu. Evo, kao što možete da primetite, ona se lepo provodi u nekom ovom vencu. Zeleno, nema svetla, crveno. Ne bi je vidjeli da nema svetla. Jest. Lepa ova bela, ne znam kako se ovo zove, ova kombinacija haljina i ovaj top, jeli? Ja sam top, ti si top, Ana Radulović uživa uz muziku, Aco Pejović jednom se živi, poenta je kao da je na moru, ovog snimka i ja kad gledam ovo kao i ja da sam na moru, bukvalno tako da uživam, nema greške. Idemo dalje, Ana čita Informer u kome se našla, digla sam ruke od supruga, čijeg? Molim, nije valjda od svog, Mirčeta. Bolje od drugih supruga da se dižu ruke, Ana, nego od svog da se dignu ruke. Ali dobro, ovaj, sve ovo možete, pretpostavljam, pročitati u jučerašnjem izdanju novina. Tako da nađite gde možete da kupite jučerašnje novine. Želim vam dobro, ovo je neki klip iz emisije. Da. Jeste. Ana Radulović, inače, samo trenutak. Možete gledati ponedeljkom na Red televiziji u okviru emisije Pitam za druga. Ovo je još jedan story, veoma interesantan. Idemo dalje, evo Anči u onoj beloj kombinaciji. Da je. Slika se u ogledalu, karakteristično, lepo, sve umereno. Ima taj njen hod. To... Vratili smo se nazad i naravno jako zanimljiva igrica je. Da. I pre nego što pređemo na druge teme, samo da se nadovežem vezano, s obzirom da je ekipa Mestora pobedila, a žela sam da te pitam. Aha, dobro. I evo danas, pre 3 sata, Ana Radulović na nekom ručku, branču, čemu god, u nekom eminentnom gradskom lokalu, uživa sa, pretpostavljamo, drugaricom, obzirom da je ona tagovala. Dakle, tu je pomaranđa ceđena, kafica sa kapučinom i ovaj neki bezalkoholni koktel, pretpostavljamo, Ana. To bi bilo to što se tiče ove naše standardne rubrike. Ja moram samo da kažem da kad si krenuo, da kažem sad ćemo da gledamo story Ane Radulović, prvo što sam očekivala je da vidim našu zajedničku žurku na kojoj smo bili, na kojoj sam bila i ja, takođe u tim njenim storijama, onda sam za momenat čak bila u nekom strahu, ono ju. Samo da ne bude. Šta će sad da izađe? Šta će da iziđe? Ali istekli su nas, eto, na našu veliku žalost. Ali dobro, dogod ostaje na storijima, neke na storijima. To je to. Imamo sreću da je ona aktivna, imamo uvijek materijal za ovu. Svakog dana imamo materijala za ovu rubriku, tako da zato smo uveli hvala Ana, samo nastavi. Ti i Ana ste poprilično dobre prijateljice, drugarice, jesmo, saradnice. Jesmo, da, pozdravljam i ovim putem ako nas gleda ili ako nas ne gleda, gledat će nas neko će već preneti. Baš mi je rekla to veče, pozdravila te moja baba, ona te redovno gleda, pa evo pozdrav za Aninu baku od mene, specijalno. Tako da, mislim, nekako to svo druženje kroz posao može da, da kažem, da iz tog druženja na poslu mogu da proisteknu neka vrlo lepa prijateljstva, a to je upravo naše. Melina, mnogo ti hvala, bila si divna, sa mnom si prokomentarisala sve ove najbitnije stvari hvala koje interesuju javnost. Vreme, vidiš, je proletelo. Baš znači. Kad si ušlo, oko 2:15, recimo. Kao sad, i uvijek kad sam ovde. Sat vremena. Sat vremena. Znači, nas je stvarno malo i sramota, tamo nas čeka ova naša druga gošća, koju treba da ugostimo danas, ali ćemo se potruditi da se razveselimo, da pevamo, da uživamo. Tebi mnogo hvala, divna si, prelepa si kao i uvek. Hvala vam puno. Doći ćeš nam, nadam se, ponovo, nadam se uvek, da se lepo provela. Uvek, kad god me pozovete, tu sam. Mi smo bili, kad je to bilo, preključe? Preključe. Pre 2 dana smo bili na Snikervilu, to je jedan festival urbane kulture koji se održava u Beogradu. Fantastična jedna stvar za ljubitelje te sniker kulture ili ti ljubitelje lepih, dobrih, unikatnih, skupocenih ili ne toliko skupocenih, ali onako kultnih patika. Naravno da je tu objedinjeno i svašta nešto. Vidjet ćete, tu se Candy još išao. Lepo smo ušao klopali. Ušao sam sa kosom. Lepo smo se zezali, ušao je s kosom.
izašao je Bez, idemo na kratke reklame, pa ćete pogledati taj prilog i onda sa nama na Zvezda Granda malo da zapevamo, zaigramo, srušimo restoran. Milina, mnogo ti hvala, prelepo si, želimo ti svu sreću u daljem radu i životu. Hvala, takođe. Snoop Dogg and D.R.E. Nah, nah, nigga. Guess who's back? Steve. Still doing that shit, Andre? Oh, for sure. Dobro jutro, dobar dan, vredni radni, pomalo pošteni narode, Balkana i dijaspore, nalazimo se ispred hale 2 Beogradskog sajma, tu je Candy i ovaj plakat koji smo dobili na ulazu u ovaj Najadživil, Sneakerview. Da vidiš gdje. Sa nama je Marko, ćao. Max, čao brate, kako si? Fantastično, a bit ću još bolje. Street Life, ceo fazu, Sneakerview festival, još jedan u nizu. Veća lokacija čini mi se nego prošle godine. Prošle godine... Peti po redu Sneakerville festival u najvećem formatu do sada. Hala 2 Beogradskog sajma, ceo dan, dobro zezanje. Svi veliki brendovi, svi mini brendovi, lokal brendovi, food court, dobra muzika, jedna celodnevna žurka i zanimacija za sve prisutne. Dobro, ili ima nekih novih modela, nešto što naš treba se obrati pažnje ove godine? Pa ima svega, naravno na tike štandu uvek, ono limitirana izdanja, dropovi svega novog, takođe ceo deo za ono sell by trade za razmenu patika i svega. Aha, donesete neke vaše obuće, patike i ostalo i zamenite za druge bolje, veće, manje ili jače. On planira danas da se ošiša, tamo je Karlo negde, naći ćemo Karla. Jeste, celu barber zonu i frizera i tako da, izvolite. Svega ima, vidjet ćete sve, uživajte. Look, I don't wanna cause no problems. Mm-hmm. I just wanna live my life, but I keep on hearing about nonsense. Nah. Me and my dons ain't mobsters, nah. But you know when you see imposters. Yeah. We know how to read them faces, same way you know how to read them comments. If you wanna talk, let's talk, but around here, make sure you walk and your talk is constant. Hey, I seen it all before, I heard chat that they all adore. 1 week looking like they all aboard. Next day, they don't even walk the walk. I've been here since I bust down Aqua, cutting through Asda, all black master. Now I'm too grown for acting gaffer, trying to pay off my Madre's gaff, cuz. Took the wife from Lizarotti, that speak, add the spice to calamari, that's me. My advice off the order I seen. Christ alone, he don't promise you, psh, don't say that. You know that man don't pay that. Trying to stunt in your rentals, I too wanna cry, get a Maybach. I don't wanna cause no problems. I just wanna live my life, but I keep on hearing about nonsense. Me and my dons ain't mobsters, but you know when you see imposters. Koji je pravi, a koji je lutka? E, ovi iza su pravi. Koji je pravi, a koji je lutka, brate? I frequent the spots that I'm known to rock. You hear the bass from the truck when I'm on the block. Ladies, they pay homage, but haters say Dre fell off. How, nigga, my last album was the chronic. They wanna know if he still got it. They say rap's changed. They wanna know how I feel about it. If you ain't up on things. Dr. Dre is the name, I'm ahead of my game. Still puffin' my leaf, still fuck with the beats. Still not loving police. Still rock my khakis with a cuff and a crease. Still got love for the streets, reppin' 213. Still the beats bang, still doing my thing. Since I left, ain't too much change. Still, I'm representing for the gangsters all across the world. Still. Still taking my time to perfect the beat, and I still got love for the streets. It's the D.R.E. I'm representing for the gangsters all across the world. Still hitting them corners in them lolos, girl. Still taking my time to perfect the beat, and I still got love for the streets. It's the D.R.E. Since the last time you heard from me, I lost some friends. Well, hell, me and Snoop, we dipping again. Kept my ear to the streets, signed Eminem. He's triple platinum, doing 50 a week. Still, I stay close to the heat. Even when I was close to defeat, I rose to my feet. Da, Sneakerville festivalu, sreli smo Ajzija. Sreli smo, čao ljudi. Čao ljudi, šta radiš, brate? Smajne, a šta je? A ništa, evo, gledam kako izgledam ovo, nikako. Nemojte da izbacuš u jednu. Kada se gledam, nisam ružan, baš sam simpatičan. Šta ima u 3 PM-u? Vidim da ste krenuli u pohode razne. A u 3 PM-u ništa, osim što sam ja počeo da repujem, brate. To sam vidio, to sam čekao da mi kažeš.
Šta da očekujemo, osim da svi padnu pod noge? Samo, brate, što više muzike, što više nekog repa, brate, a to znači jebi ga, šta god. We know how to read them faces, same way you know how to read them comments. If you wanna talk, let's talk, but round here, make sure you walk and your talk is constant. What nonsense? I don't wanna hear about guns, I know you ain't here like the Post was sponsored. You ain't never been down Junction, you ain't never hit no truncheons, you ain't never hit no blocks in your mouth rub, you ain't never peeled no onions, you don't really look so G to me. Fly wife out for the scenery, go Blue Jays for the eatery, then I come back where I need to be. A black man who ain't moved so easily, one grievance, is the money or God that you're preaching? You ain't talking that Paul or Cephas, you don't know peace if you don't know Jesus. I live in a place where we all got mashes, no permit, and we all could back it, even a hermit under his jacket. Still that piece couldn't conjure a challenge, no. My man looking like a savage soul, still we don't know what he has to know. Ain't we men to be saving souls, not them houses and faking loans. Go tell mom that I'm writing again, I don't wanna hear you were right in the end. Wrote this here for my guys in the ends, those still stuck in that social housing know that they won't stifle the pen. To an I don't wanna cause no problems. I just wanna live my life, but I keep on hearing about nonsense. Me and my dons ain't mobsters, but you know when you see imposters. We know how to read them faces, same way you know how to read them comments. If you wanna talk, let's talk, but around here, make sure you walk and your talk is constant. Kakav prilog, dobro jutro, dobar dan, još jednom, dobrodošli, ako ste se sada priključili, taman na vreme malo da zaigramo, zapevamo, srušimo restoran. Videli ste kako je bilo na Snikervilu, jedan festival koji obećava, festival koji će se, pretpostavljamo, tek razvijati, u narednim godinama će nam približiti ovu Snikir kulturu na još nekom višem nivou. Sa nama i u gostima je jedna devojka koja nas je strpljivo čekala. Devojka koja izgleda kao da je došla iz budućnosti, totalno futuristički. Jo, pa. Prelepo peva, prelepo je gledati je i imat ćete priliku vrlo brzo. Hoćeš da ovako kao samo, jel' ja? To je to. Atomska mina, jel' tako? Hvala puno. Atomska mina, jel' tako? Hvala puno. Dobar dan svima. Zašto sam krenuo sam da googlam ovde da ti nađem Instagram i kad ukucaš Atomska mina ide Atomska mina, pravo ime. A koje je pravo ime Mina? Jel' ti Mina pravo ime? Pravo ime je Mina, jeste, prezime Stanojlović, ali... Ja nekad zaboravim svoje prezime. A kako si postala atomska? Ja nekad zaboravim svoje prezime, to rekla. Da, bude mi čudno. Ne zaboravim ja, nego mi bude čudno kada me neko... Oslovi na fakultetu ili kad me prozivaju kao Mina Stanojlović. Onako mi bude na milisekundu čudno. A taj nadimak sam sama sebi nadenula, volim tako da se glupiram sa nadimcima. I uvek sam volela ruska neka prezimena, to na ska, taj neki fazon. Aha. Onda sam razmišljala atomična, nagazna, mina kao fora neka. I samo sam rekao atomska i tako. Ja ću morati da zamolim kolegu za jedan malo onako zoom in, krupni kadar. Moram da uradim nešto, ovo je u nekim emisijama, isključivo kada Candy i ja radimo. Shvatit ćeš jednog dana. Shvatit ćeš sada o čemu se radi. To. E, moram ovako da... Ćao, Saro! Ćao, ljubavi! Ćao, Saro, pozdravljate čeka Candy. Volite tata, bubo! Ćao.
Ćao. Pa nije, nego dobijam ovako klipove, sad da se dete gleda moje i onda ona viče u TV, tata javi se. I onda ako se ja ne javim, ispada da sam ispalio. Ćao, ljubavi, volite tata, ćao. Ona se onda naljuti, ti posle objasni, nisi na emisije. Ne možem, ja dve godine imam, posle mi samo naređuje nešto i tako. E, Mina, dobrodošla, čovječe. Kako si? Hvala puno, čovječe. Evo, fantastično, malo prehlađeno, ali... Evo, guram. Je li to ona standardna priča? Svih pevača u emisiji. Svih pevača ikad, kao je malo sa prehlađe, malo te steglo. Jeste, užas, bukvalno užas, ali jednostavno je tako, zbog prevelikog napora grla, podložnije je uvek dobiti neki virus, pogotovo na proslavama, to se opali klima u sali, na primjer, ako se radi svadba ili neka proslava. Ovdje je super. Ali klima, znači, na 16 bude ceo dan. Ljudi se zagreju, igraju stalno, a ja ono kao cvokoćem, ovako i pevam i držim ovako mikrofon i cvokoćem. Ali kažu kako mislim... dobro joduje, znaš, ona ništa, ona od hladnoći. Bukvalno. A recimo imaš i bend, eto spomenula si da radiš, da nastupaš. Da, moj bend Fama, poljubac za njih. Nadam se da su upalili i da me gledaju. Sigurno. Baš nam je tempo znači, ubi Bože, što se kaže... Kad... Kucnju drvo. Dobro je dok se radi, valjda. Dobro je dok se radi, naravno, ali mora neki deo da se odvoji za self-care, za odmor. Rehabilitaciju. Da ležiš sam, ono malo u tišini sa svojim mislima. Pa za jedno 15 godina kad zaradiš dovoljno, onda, pa to sam, onda da, lezi sa svojim to mislima. To sam ja zaključila, da, da. A to reci sam mi, ja a koliko što kad kažeš u tempo i udrnički, što to znači na nedeljnom nivou? Nastupate, ne znam sad, petak, četvrtak, petak subota nivou... ili dva puta, tri puta, jednom? Ili se putuje? Šta se radi? Petak i subota su uglavnom popunjeni stalno. I to je nijedan vikend. Mene ljudi kad pitaju kao za vikend, kao šta radiš sljedeći vikend? I ja kažem radim i onaj tamo, i onaj tamo, i onaj tamo. A četvrtak isto ume da izleti, nedelja isto u 90% slučajeva. Onda ako se desi da neko se porodio ili tako nešto, da, to su one... uvek iskače, to može da bude i ponedeljak. Da. Tako da... Znači, porađaju se žene i porađaju. Nemaš radno vreme, nemaš ono kao sad, sutra idem da radim, nego možeš i večeras da nađeš sad svirku. Razmišljam, ti kao petak, subota, desi petak, su ti ne možeš da se dogovoriš ni sa kim da izađeš negdje? Ne mogu. A? Ne mogu nikako. Ja ne mogu da izađem, evo nisam izašla godinu dana. Mislim, nema veze, nisam željna. Ali kao završi mi se taj neki vikend, 4 dana pevanja i ja u ponedeljak hoću da ležim sama i da ćutim i da pijem kafu ceo dan. I onda ljudi kao, joj, pa gde si, nedostaješ nam? Ja kao, ostavite me na miru. Joj. I vi meni, ali pustite me. Bukvalno, ja vas volim, ali ako me volite, kao dajte mi ono. Da. Molim te, možeš da nam kažeš kako reaguju ljudi na tebe, da li imaš neke situacije, tu nikad nisam pitao nekog pevačicu, neku žensku osobu koja se bavi pevanjem, znam da muškarce često na ovim nekim tamo proslavama ili šta već onako kragniraju. To jest. Se ono zove, dođu u kragu i onda kao, ljubite brat, aj ovdje. Da li imaš ti neke takve situacije koje su možda, ono pa, da kažemo, neprijatne? Neprijatne. Definitivno, mislim. Ja uglavnom ne želim da zamerim nikome jer kapiram da ljudi su ono veseli, pijani. Aha. I sad okej, naravno da se zagrlimo ono, ruka na rame ili tako nešto. To mi stvarno nije problem. A ako se desi da je neko malo nepristojniji, onako da je navalentniji, ja se samo obratim u bendu, oni to reše. Mada i ja sam naučila... Ubio ga gitarom, kao gitarom, ono. Ili onim palicama za bubanj. Žalim se, naravno, Bože, oprosti. Ali nekako sam navikla da neki stav onako napravim. I prvi put kada mi priđe, na primjer, da poruči pesmu, ja onako, malo onako, distancu, kao, znaš, pomerim se jedan korak, čisto da vidi da nisam tako raspoložena za grljenje, ali naravno... Znači, ako se ne pomeri jedan korak, grlite. neke onako normalne interakcije mi stvarno ne smetaju. Mislim, najviše volim decu, malu, volim sa ženama da igram, ali dobro, mislim, i muškarci su mi publika. Što koliko da... često se desi da neko dođe i da sada, ne znam, pretpostavljaju su to venčanje, svadbe, šta god, da tu ljudi umeju da izvuku neku pesmu u razeru, iz pete. Da bravo, vidi. Bravo. To ne zna ni ovaj što je snimio. Da, tako, ali onda, koliko često ti se desi da ti neko kao, znaš, kada traži neku pesmu, ti kao, ne sviramo, to ne znam. Kako ne znam?
na svakom veselju ima jedan biser koji je spremio repertoar, znači iz naftalina. To je nekih pet pesama, što ti kažeš, ne znam ni taj koji ih je snimio, niti koja je to izdavačka kuća. Ja uđem na YouTube, to ima 300 pregleda, pesma je od pre 25 godina i što je najgore, on stane meni i on meni sad novo. Kako ne znaš, pa ide, aj, ja sam bio tamo. Jer ko ti pevaš. Ma kako ne znaš, pa jel? Ja reku, ja se stvarno izvinjavam. I onda ja slušam, to pokušam da naučim. Onda objašnjavam bendu, reku, ajde a kapela. Ma ne, mislim, ali dobro. Vidi, sve zavisi koliko se izvuče, može se i sazna nekad pesma. Nekad se dešava i da naučim. Bukvalno stanem sa strane i kažem... Ne možeš da veruješ koliko ume da motiviš se ona novčanica od 500 eura. Ako je ljubičasta boja, ljubičasta boja mi je omiljena... Pa ja uzmem mene, ujedno i matematiku odgovaram. Bilo je takve situacije, ja samo odem do toaleta i slušam onako na repeat i vratim se, pokidam i rekla. Naučila sam. A, ili možda se sjetiš neke pesme koje te ono zgranulo neko nešto? A da si je naučila? Uf, koja me je zgranula da sam je naučila. Pa mislim, neko te zateko kao šta je ovo, ti ko nema pojma. Naprimjer, nisam uopšte bila, da, znam jednu pesmu, uopšte nisam bila u tom nekom melosu dok nisam počela te proslave da radim. Pesma je Šalvare, mada to verovatno sad većina zna. Aha. Ono šta će mi Šalvare. E, ja sam se šokirala. Meni, koliko ljudi prvi... znaš pesmu stvari, jel? Da, i kada mi je prvi put neko nju zatražio, ja rekao, ulazim u tekst. Šta će mi Šalvare? Šta će mi Dajeri, šta će mi Crne koze, noge bose i to sve se tako vrti, da? To je dvojka i to se roka, tako. I ja sam se tad šokirala, otišla, naučila i sad je deo repertoara, bukvalno. Šta će mi Šalvare, šta će mi Dajre, šta će mi crne kose i duge noge bose. Nemam ni Šalvare, nemam ni Dajre, nemam ni crne kose, ni duge noge bose. I to se vrti, tako je. To je moja pjesma, nemam ni crne kose, ni duge noge bose, ništa, ništa to je pjesma. Ni Šalvare. A Šalvare ne da mi šta sam. Bojiš, da, zakrego si. Da, pa nemaš, čim ne znaš, ne nemaš, onda ih sigurno nemaš. Recitacija klasična. Klasična recitacija. S kim bi, ono što je rekla ona klasična pitanja, s kim bi volao da sarađuješ? S kim bih volao da sarađujem? Da. Ja, pa podugačka je lista, kao nisam ni za kim još uvek. Volela bih sa nekim mladim ljudima prvo, koji su trenutno na sceni, onako urbani. E, zato te to pitam, zato što smo, sad ovaj klip, nisi to možda videla, mi smo vamo razgovarali, ali na Sneakervilleu smo sreli Ajzija. Aha. A znaš ko je Ajzija? Kako ne znam. Ajzija, znači sada tamo CEO, vlasnik ove 3PM produkcijske kuće, tu radi Albino i tako dalje. Dakle, odatle su se iznedrili mnogi hitovi, poput Slatko je more kad izađeš iz vode šećerom. I, i oni pozivaju sada to silne neke ljude, ono, znaš, oni traže nove umetnike i ostalo, pa zato te pitam, s kim bi volao da sarađuješ, zanima me u kom pravcu bi ti želeo da se tvoja karijera kreće. Da li je to šta će mi Šalvare, šta će mi Dajre ili opet nešto? Pa ne, ne, mislim, mi smo se čuli, ja sam se čula sa svima njima, sa Bradom i sa Ajzijem i bila sam do studija. Priča je full, mislim, moderna, tu nema zbora, bukvalno sve što rade je novi zvuk i totalno je drugačiji, ali stvarno ono nije kliše. Tako da, o svačemu smo razgovarali, ali imamo još tako nekih detalja koji bi morali da se utanače, ono, što se tiče financija i karijere i tako dalje. I tog smera kojim bih ja krenula, naravno, ne bih Šalvare i ne bih neke teške narodnjake, ali bih ja voljela negde da spojim neki taj, ajde da kažemo, malo bugarski fazon neki, aha, sa tim novim digitalnim futurističkim. Da bude neki miks, jer mislim da to još uvek nije plasirano. Eto kao, miks te, Teirović, lupam. Da li si ti ovo? Dajte nam da čujemo, molim vas, da pustimo ovo, ne može i full screen, malo. Ajmo. Pojačajte nam ovo. To je to, hvala.
To je to, to je to. Evo, kaže Mira, to je to. Kako si antilopa? To je taj neki miks, definitivno. Znači, taj neki bugarski malo fazon, a beat brz i modern. To je bukvalno savršeno. Da. Savršenstvo, majke. Dobro, dobro je da znaš šta hoćeš u kompracu. Mnogo volim onu Galenu. Galenu? Znate Galenu? Da. Ja Galeta isto volim. Ona mi je... Dobro, a Galenu zna dosta ljudi jer je sarađivala i sa Milta Kitićem i sa Teom Tejrovićem. I sa Teom, jeste. A imaš dosta ovakvih po Bugarskoj tako da su dosta dobre, a da možda nisu nama toliko poznate. Da, da, tako da. Tako onda možda nešto mazneš to. Kaži nam, molim te, ovaj, kad, smo, kad smo kod modernog i ovaj, to, moraš da nam kažeš, mislim, ne moraš, ali bi ne bilo loše, što misliš o kolegama, izvođačima, desingerici i, ovaj, i pljugici? Jesi ti probala možda nekad na nekom nastupu? Čarapom i patikom. Da, on sad vidiš, otima ljudima, ne znaš šta je otio, čovjek u cigaru, ne, nešto pojao. I pojao cigaru, znači vidiš, čovjek je, čovjek, ovaj, evo, uzeo čovjeku pljugicu i pojao pljugicu. Ju, da. Ljuda cigaru. Da, da. Znači, znaš ono kad neko kaže koliko puši i jede cigare, evo, to ti je ta priča. Evo, čovjek je to uradio. Pa da, vidi, nisam bila ni na jednom njihovom nastupu, pratim na mrežama, se pratim ovaj, sa pljugicom, sa desingericom se ne pratim, ali ovaj, ja moram da kažem da prosto kao neko ko bi želeo da bude, ko jeste, ajde, delom, izvođač, mislim, i ko bi voleo da bude izvođač i da ima uvek nešto upečatljivo na svom nastupu, moram da kažem da poštujem svačiji način izdvajanja iz mase. Jer, okej, okay, koliko god se to nekome ne dopadalo, mislim da su uradili nešto što, evo, nije niko, mislim. Sad, bilo to ispravno po nečim standardima ili ne? Vidi, oni su postavili, znači, neke trendove su oni pokrenuli i postavili, kao što ne znam da li vidiš. Mile Kitić. Na snimku je Mile Kitić, pustite, koji udara ljude patikom na nastupu. I sada oni kažu, da li je ovo treći član ekipe, imamo desingerica, pljugica i da ovo bude lemilica. Pa mislim, vidim. Da li kapiraš ti dok li to otišlo sada kao ono, pljugica i desingerica, neki nešto ovo i onda Mile Kitić kao možda institucija. Možda posljednja osoba od koje sam očekivala da to bude Mile Kitić, definitivno. Mile Kitić, južni vetar, gas, ono, znači ide i blati ljude patikom po nastupu, nevjerovatno. Ovaj, pa lepo je što motivišu i starije, mislim, kao eto, fora, eto, mislim, da. Prosto čovjek se našalio, ali što kažu, ko ne želi da prisustuje tim patikama i čarapama, ne, on neće ni doći. Niko nije na silu odveden, prosto svako ima, svaka roba ima svoga kupca, svakome će to, ovaj, nekome će da se svidi, nekome neće i mislim da je u tom svetu uvek će biti dva kontrasta, neko kome se to apsolutno neće sviđati i neko ko će fanatično ono, da stoji i da gleda. Tako da to je sasvim, mislim, deo show biznisa. Hoćeš da nam pričaš malo o tvom učešću u Zvezdama Granda? Uf, taj mi baš nije. Šta želiš da pustim? Koji želiš? Ona je postala neke ne. Isičke na Viberu. Znaš šta, gore. Ali to je sve po... Hoćeš na Viberu, a? Ovo da vidimo, jel? Tako je. Ajde, ovo to su mi ti odabrala, ovo ti je lepo. Highlightovi, ali... A ne možemo, nažalost, ovo nekako da... Zoomiramo, ne znam zašto. Tvoja lepota i vodka na mom stolu. Hajde bar za ljubav našu, podigni čašu. Ko nema naočare, trenutno evo, ovo je Mina, peva. Znam, nemariš ti što ljubav gubi vid. Mogu sutra živa biti, mogu umreti. Kakav je ovo outfit? Neki vatreni? Vatreni, gorući. A, gorući? Gorući, tu sam baš, ovaj, taj krug sam se jako, jako potrudila, ali sam bila neiskusna dosta. Ovo je skoro pre 2 godine. Aha. Ja sam se sad ponovo vratila u takmičenje, ali totalno kao drugačija osoba, staložena, smirena, mnogo sam stvari naučila. Ovdje sam baš bila onako pala s neba, što se kaže, i kao ajde gure sad čime umeš i znaš. Tako da nisam... Šta to znači? Šta si naučila? Šta ti je falilo? Ajde, uf, da kažemo tako. Šta mi je falilo? Uf. Falilo mi je samopouzdanja. Falilo mi je da znam da dišem dok pevam. Da znam da igram i da znam da udahnem i da taj udah posluži
moje dikcije u pevanju. Ne, ja sam iz grla, ono, kako stignem, tu ja izletim, to peva i drnda igra i to što je meni nestalo vazduha, što sam ja isfalširala, ma ništa, teraj, rokaj. Znaš, baš sam bila... Pa dobro, tu se znači... videla možda neka karizma koju si ti onda prenela u tom slučaju. Pa jeste. Drago mi je što sam tako pala sa neba jer sam bila tako ljudima simpatična, prirodna i ono nesnađena sva. Mislim, nadam se da će tako i ostati. Samo sam malo kao potkovanija znanjem i iskustvom. Jer nisam tad radila, nisam imala tezge uopšte, mislim, nisam se bavila. A pa i dosta često žiri kaže potrebno je to radno iskustvo. Da, da, da. Tako da je... Samo da ne ode posle tvoje pevanje u to, što se kaže, tezgarsko, da ne navikneš... Dajte mi šalvare već i nešto drugo. Tako je, da ne navikneš ono da fušeriš, onda ne možeš nikako biti originalan, jer ćeš onda zvučati kao svi drugi. E, kad si već kod toga da ne ode u to tezgarenje, fušarenje ili, ne daj Bože, da ti pukne glas kao nekim ljudima što je pukao, malo ću vam prokomentarisati neke tvoje, mislim, sad glupo reći starije kolege, jer nisu toliko starije, ali su duže na, jeli, u medijima. Idemo na kratke reklame, vraćamo se vrlo brzo. Imamo još koji minut, možda malo i probijemo Greota, lepi razgovor sa devojkom Greota da vidjet ćemo. Ostanite tu. I tako, dešava se, ja moram reći ljudima da se ne brinu, bile su kratke reklame, uzao se zalogaj, neka ljudi znaju. I hoću da kažem minim roditeljima, i ona je upravo sad jela, da ne brinete, da se ne čekirate, evo sad je pojela. I tako da plan da je morao da se bori i svi onda uzme zalogaj. Zajedno ručamo. Čisto eto da ljudi isprate šta se izdešava. Jela da, sam ljudi. Eto, ručala je, čestitam. Bravo. Šta si jela? Jela sam tunjevinu. Tunjevinu? Da. Tunjevina! Bravo. To su proteini. Mina je rekla da hoće da joj pustimo ovu pjesmu, što smo našli, ali da li imamo mi vremena da joj pustimo tu pjesmu ili da joj pustimo... Imamo 6 minuta do kraja emisije. Pa ćemo onda pričati neki drugi put. Ponovo ćeš doći, moraš, svakako. Naravno. Nas, pa ćemo se ispričati onda detaljnije, jer smo imali mi neke rubrike tu koje smo mogli proći sa tobom, ali... Jaka na rečima. Pa recimo. Ona bi bila dosta jaka na rečima, ali ćemo to ostaviti sljedeći put za sljedeće gostovanje, da vidimo kako će ona to da odigra. Mogli smo čak, ajde dobro, sad se samo nadovezuju, pustiti pesmu, pa dok ide pesma, mislit ćemo, ajde pustimo tako pesmu, tamo imamo 2 minuta za odjevu, kad se vratimo imat ćemo jednu interesantnu stvar, mada možemo to da nalepimo i na kraj, jer kako god će odjeviti. Ajde, stani samo da je vratim na početak, izvinite. Vratim na početak, ovo je Fama, fališ mi toliko. Tako je moj band. Ispričaj nam nešto o ovoj pesmi, brzini. Ajde. Brzinski, pa pesma koju smo zajedno realizovali, to je jedna grčka pesma, jako, jako lepa. Jedna grčka od Saše Kovačevića? Moguće, šta mi se nije. Prešao na španske, nemoj tako. I oni su kao band pre nego što sam ja počela da radim sa njima kupili autorska prava na tu pesmu i odradili su sve, samo im je trebao neko ko će da upotpuni priču, tako da, eto, to je neki naš, kao... Mali, ali tek početak. Bravo. Ajde vidimo početak. Neka pjesma priča sama za sebe. Fališ mi toliko. Bravo. Nisam se raspavao od pretprošle godine. Fališ mi bez podočnjaka. Znaš koliko. A znaš ako mi se ložimo na Teslu, Tesla je spavao 3 sata, onda kao, možemo i mi, mi smo zato genijalci, jer spavamo. To nam je jedina sličnost sa Teslom za sad. Da. Ali, Bože moj, ništa još imamo, niste li izumeli. I ta jedna karika je bitna, izvini, molim. Da, makar nešto što se kaže. To je bitno. Da li postoji neko iz javnog sveta, neko iz muzičke industrije, čiji bi ti put volela da imaš, ostvariš ili bude makar sličan? Kome kapiraš, nečija karijera, čija ti je ono kao ovo fantastično? Fantastična, baš fantastična. Baš fantastična mi je, pa mogu da kažem, Milica Pavlović. Mislim da je to najsličniji neki taj latino fazona i nekako, kako je teklo prosto kroz 10 godina, onako postepeno i umereno, ništa prenaglašeno i prenaglo, baš mi se sviđa taj tempo neki. To mi je... Kaži nam, gde možemo da te čujemo ovako, ako bismo sad mi hteli da izađemo negde, ali imaš neki ono nešto fiksno u gradu ili je to uvek neko tamo, vamo, drž me, ne daj me? Nije uvek fiksno. Imamo svirke, na primjer, u Temperamentu, u Butiku, u Novom Sadu, u Magacinu, u Pauzi, tako ti neki lokali, ja to uvek okačim.
Jeste sada, jeste bila sezona privatnih proslava, tako da nisam nešto bila po lokalima, ali uskoro bi trebalo da krenemo malo i po tu, što se kaže, beton hali, da rokamo. Ordinirati. Da. Dobro, zapratite Atomska Mina na Instagramu, pa ćete tamo moći da se informišete o nastupima, koncertima, dešavanjima i svemu onom što vas interesuje. Naravno, lep sadržaj, lepe slike, lepa devojka, talentovana. Kada očekujemo neku, jel radiš o nekoj pesmi, rekla si da treba se sklope neke kockice, jeli? Pa da. Pa... Nećemo da žurimo, a? Pa nećemo da žurimo, zato što baš ima tako nekih različitih faktora koji moraju samo da se onako dovedu u red, ali definitivno ja sam spremna i mislim da je krajnje vreme da krenem da stvaram i da nešto ja pružim i neki svoj lični pečat i da prosto već 22 godine imam, mislim da je sad pravo vreme. Bravo, sviđa mi se, dosta si odmereno, onako nisi, znači nekako nisi napadna, lagana si, svesna si svojih kvaliteta i svog puta koji neminovno će biti raskrčen i utabar. Mi ti želimo svu sreću u daljem radu, životu, poslovanju, ljubavi, da uvek budiš nasmejana, naspavana, sita i da se ne sekiraju ljudi jer ti sigurno znaš šta radiš. Pratit ćemo tvoju karijeru, tvoj rad, kad god budeš imala nešto interesantno da podeliš sa publikom, ti dođi ovde kod nas, imaš uvek kamere kojima možeš da se obratiš i ljude koji će to ispratiti i gledati. Bukvalno uđeš u emisiju da ti vodim, ispričaš. Tako je, žao nam je što smo, eto, nismo bolje kalkulisali i upremili vreme. Ma, ali doći ćeš ti ponovo, sigurno. Kratko, slatko, nema veze. Kratko i slatko, bravo. Atomska Mina, hvala vam, hvala ti. Hvala vama na gledanju. Hvala vama. Hvala, ne, hvala vama. Ne, hvala. Hvala vama. Hvala svima. Ostanite uz Red TV večera sa 20 časova, emisija Pitam za druga. Savršen gost, fantastična voditeljka, upotpuniće 3 sata zabave i super programa. I plus pregledi dana. Naravno, pregledi dana. Bilo je turbulentno, sinoć, vidjet ćete šta se dešavalo. Utorak večeras će biti još jače, što znači ćete pratiti sutra. Mi vas pozdravljamo i vidimo se nekom drugom prilikom. A reci mi, kada prijevaš u lokalu, jesi ti lokalna prijevaš? Koliko često misliš na nešto?